tako da smo se poprilično brzo sredili, bili smo i tu u Crown Plazi, tako da nismo mogli da budemo brži i praktični. Šta te veš, kako je emocija za sada centra? Da smo se ne slušali. S obzirom na to čime se bavim, ljudi bi vjerovatno pretpostavili da mi je prva asocijacija neki koncert, a zapravo su neke premijere u bioskopu on legendarnom i to sa mamom i tatom pre mnogo, mnogo godina. Pamtim posebno jednu premijeru Harry Pottera i verovatno je zbog toga i dan danas kad se spomene Sava centar meni bude toplo oko srca. Naravno da je bilo i bezbroj koncerata, ali to mi je nekako prva asocijacija. Hoćemo li slušati tebe tu? Nadam se jednog dana, da. I to možda baš sa nekim posebnim aranžmanom pratnjom, volim da eksperimentišem, pogotovo sa muzičarima i mislim da ću u nekom trenutku definitivno uraditi nešto malo drugačije od onoga što su ljudi navikli. Obično je akcenat na performansu, na plesačima, a malo sam se uželela mesa, da kažem, muzičkog mesa. Pa trebalo bi onda, ne, šalim se, iskreno, to pitanje se ne važi kada dođeš sa odmora, apsolutno mi ništa nije na duši.